pa zbog dana, svake noći, svakog dana. Jer zabave su najbolje. Evo nas trenutno u Makarskoj i ovdje hoćemo da svratimo do Kika. Ja tu znam naći super onaj, neke stvari, mislim oni nemaju neki aman kvalitet, ali mogu. Pa dobro, uzmem nekad ja kupač, mislim. Sad ćemo vidjeti, evo nešto, 3 eura, 4 eura, šta je, evo i Teddy ovdje. E, ovdje je baš ono sve, tako da, evo i posteljina HR, i Teddy, i Jisk, sve ovdje. Ovdje mi svratimo. Tako da ćemo sad ovdje da svratimo. Teddy. Hoćemo prvo u Kik. Prvo u Kikčić. E pa prvo ćemo u Kik. A ne znam za ovaj, kakav je ovo? Ovo je original, NKD. NKD, jel mi je ovo dobro tik tamo? Imaju i oni i to, to je sve ta furka. A viš, možemo tu srat. Gdje ti 40, to nema nigdje. Jo, ne tanke do duše. Jo, ali tu ne, 10 sa 20 metara. Evo ti jeste trebale plastične, šta s nama trebale, kaščice? Ako nađemo ovdje. Evo ti oni, evo ta burajići, da prođe malo. Ovaj, evo Dukserce 12.99, ti, ima 11.99, Elank je neki, po 3.99, nisu neke kvalitete, mislim kako će i biti za tu cijenu, ali o tom po tom, ha? Evo ti ovi kukri, mogu biti cijelo. Koji? Ovi. Mogu, mogu. Mogu biti cijelo. Mogu, mogu. Evo papučica ima slatki. Dobro. I vidi ga što je sladak, usko jasnice neke. Evo ti bi auto. E, taj ti treba. Ne znam, ovaj. Ne znam koja ti ima, 20. Čekaj, evo ti, ovo od kišobrana. Evo ti ovo. Jo, evo termofor, ej. Vi termofora, što je sladak. Evo ću ovo, ej. Mama, kak imam. Jo, jedno ne jakne. Ovo istu jaknu imam. Kupla je u Njemačkoj. Koliko je sad? 36, nije. Nije. 15.91, pa tako i tada bila. Evo ima žuta. Ima ta naranđasta. Da ima još ima naki jaknica nakog nečeg. I ove slatke. A i druzi. Ti meni vas da ovdje kupaće i nađeš, ali ti lično. Evo ti ovdje, evo ti pokažem. Ti lično mi to uvijek nađeš. Ovo uzmeš njegovim, to ne znači. A jes, to je meni dobro. To je meni super. Jes, jes, to je toplo, pravo. 30 moraka. Ja. Manje 30 moraka. Jes. A čekaj da im šta imaju od nakita. Nešto sam skužila. Ovo za piercing, oni... Ovo su... Evo dijamanti, zlato, dijamanti. Jedim, idim, to je sve. Ima tipom. A šta ima? Aha, imaju ove neke zimske trake. Džemperi. Džemperci. Šalovi. Topi, džemperi, punjene, rekajce. Sad pa, dobro. Da idemo, majica. Hajde. A, vidi, hajde na 5 eura, ej. Jesu. Jo, 5 eura, hajde, gledaj. E, sad ću sam malo tuba. I vidi šareni neki. Pogledaj. Treba samo vidjet. Viš su slatke ovi neki. Gdje smaraka ovo je ljudi? Ja. Samo, oni me nisu nešto sa brojevima. Dobro, vidi ovo, gdje smaraka ovo. Manje gdje smaraka, ja. Gdje smaraka ovo. Jest. Gdje su ovo lijepo. Ovo je prejako. No, u džami da izak. Jel? Jel ti ovo, to ti to sad ima.
A mi sad je kupatih nema, jel da? Evo ti samo, to ti sad furka, sad ovo što ti nosa. Ja, ko grtac. Ko grtac i nosiš ga, ovo je sad tu. Evo, tu. Trebao ti sebi jedan uzeti. To bih trebao. To bila fora. Evo nica, koliko bogat je ovo veliko. 10 eura, ova ogromna. Evo, diđe sam neke našla. Malo slatkog za dekoraciju. To je šećer. Jel da? Za mali bebe ili za ukras? Ba za ukras, ja mislim. Viš, mali super stvari. Prva kupovina uspješno obavljena. Ovdje sam više ono na poklončiće našla. Jest. Ali ono, drago mi kupit kad ono, znaš, kad nešto nađem. Tražila sam tvojoj mami helanke jer ima, znam da i ona voli helanke, ono da ima. Ali onaj, nisam našla veličinstvo, nešto malo. Znaš. Ja. Evo ti deka. Da ima, ovdje šta ima. U ovom nekada, kako se već zove, nismo nešto našli. Sa odo smo u Teddy. Jak nađemo one nožiće dobri. Rođendanski program. Rođendanski, rekao program. Evo, taman. Dajte taman za mene. Evo. Imaju slatki stvari. A vidi ono 60, 50. Pa dobro. Mavo Nica, hoćemo ići redom, hajmo redom. Ovo je sve uglavnom ono za rođendan, najviše. Ovo je hobi onaj dio, ja volim tu kreativu. Baš svašta ima. Ko je ti? Jao, jes fora. Ajmo je kupit, koliko ona za ukras. Jedna te za ukras. A, sviđa mi se starka. To smo ti i ja. Nećemo je nikad razbiti. Jel te da je nećemo nikad razbiti? Pa priznaj. Ona mora razbiti. Mora se razbiti. Čekaj da vidim malo ono za pljačkanje. Ima i malo ono za pljačkanje. Znaš ono, kao skuplja se opljačkaš. Povremeno, jao, carstvo. Ovdje je već carstvo. Eno i boga mi. A ja ovi imaju tamo. Tako. Malo mali. Imaju oni mali ribići. Jao, kliker je, Ernade. Kliker je. Česni. Kliker je. Jo mi kod. Jao, mini set za kuglanje. Ovaj ću nam uzeti. Hoćeš da igram ovaj kući? Mi, ovo nama treba i zadjet. Da na stolu možemo kuglat. Kontaž. I to je dobro. Ne, ovo ti govorim za igre kad radimo s djecom. Ali vidi, ovo na stolu možemo igrati kad nemamo prostora. Baš je dobro, ha? Ne znam, druška, ne moj. Ja, ovo su oni neki. Tabla treba.
Sa šta imam, mogu vam reći. Druže, da te vidim, se sladak. Tu se najduže zadržu. Čekaj, ne sjećam. Ovo? Ko malo. Joj, kad je ovo bilo? Malo? Gdje je ovo bilo nekad? Kroz maglu. Evo, tek sad vidim, ima tu kod nas ovoga. Ko kroz maglu se sjeća? Evo vidi mi fora. Pica. Opa. To je ovo. A fora je. Koliko je to lisalo? Ajmo. Kao vidim. 12 eura. Šta li dođe u njem? 12 eura. Našla sam nekakvih gluposti. Ovo su ne gluposti koje trebaju. To je, ma. Vidio sam. Našla sam još neki nešto za paketić. Te neke džiđe. Haj, kasnije ćemo kad dođemo u smještaj. Ovo mi. Ovaj... Ma već je... Možda smo zakasnili u smještaj. Haj, pokazat ćemo vam onaj, kad dođemo šta smo kupili. O, bravo, dobro. Jel dobro? Ma dobro, ko hvala. Dobro, dobro. Jesmo uključio? O, još troši, dani danas uključio. Ne znam kakva nam je rasvjeta, ali hoću da vam pokažem šta smo to kupili. Prvo ću da krenem pod ovih majmunčića za našeg malog rođaka. On jako voli majmune. Isto što sam ja, ja sam toliko majmune voljela kad sam bila djevojčica, da su mi roditelji majmune kupovali gdje su stigli. Znači sve gdje god, šta god, šta ću kupi majmuna. To je to, a kad sam onda stasala, onda je bilo dajte mi afrokikice. Tako da smo mu našli, ovaj je baš ono specifičan, ima i ovo možda da se kači. Ovako, i našli smo isto ovog malog, na isti je fazon. On toliko voli majmune da je izrazio želju da ima pravog, pa vi sad vidite. Tako da su ova dva super, baš slatki, jel da pravi oni majmunčići. Tako da nam je to za malog rođaka. Ovo sam kupila Elmi da može ono praviti onu frizuru. Znate ono čudo ono što se ubije, tako da tu. Ovo sam nama neke kaške našla, ono za miješanje. Mislim imamo i drvene i ove i one, ali ove su mi nekako slatke i uske. To je ono, znate, kad hoćete gluposti da kupujete tako, a tedi je za te stvari zakon. Nama fali tačno u Bosni i Hercegovini nešto gdje mi možemo te tako... Imamo džambo, ali ovo je baš ono jeftinija varijanta. To nam fali. Ovo ste vidjeli, ovaj kao set za kuglanje, ovo sam nama uzela, Ernadu i meni, jer mi isto povremeno s djecom kad radimo igre bez granica, imamo mi set za kuglanje veliki, ali ovo je dobro zato što nekad u nekim situacijama imamo, nemamo prostor da koristimo, nego možemo tipa samo raditi igre na stolovima, što znači možemo napraviti neke kule, možemo zadavati djeci igre da budu oni oko stola i to je to. Tako da mi je ovo idealno, ovaj set za kuglanje mini. Ovo sam nama kupila kući. Ovo nam treba za šifru, za Wi-Fi, tabla, krede i to. Evo nam sada našla tu što nam treba. Ovo sam kupila jedna od ovoj mami. Zato što znam da su ovi nožići iz Tedija dobri, ona nikako kada se namiri na nož kako treba. Mi smo njoj kupili onaj set jednom u Ikeji, ali jednostavno nisi oštri. Tako da mislim da će ovaj set biti okej. Okay. Jel da? Sa daskom. Ovo isto za našeg malog rođaka. On je veliki fan žvaka. Jedna mu je našao baš paket žvaka da može da uživa. I to voli te neke. Ja sam mu našla ove isto neke gluposti. Kalimenčice, bombonice su tu. Onda... Samo malo...
Ovo sam isto ove nožiće uzela i to, super su im ovi nožići, tako da ovi mali uvijek trebaju, ja sam ostala, sve imam neke velike, a ostali mi oni mali. Tako, ne, sve imam velike, a mali jedan samo, to sam htjela da kažem. Nutelce, ovo sam isto kao poklončić, znaš. Ovo više da možemo u paketiće i to, znaš. Tako da sam to skontala. E onda, ovo sam sebi gumice. Pa sam sebi i ove gumice, ove će mi biti dobre za kikice. Ove, ovo smo isto u malom rođaku. Ja ne znam ni šta, uglavnom s ovim nešto može prskat. Nemam pojma. Nemam pojma, ali je neko čudo. Nešta on može tu, ne znam. I već šta sam mu još našla? Flipper. Je li ovo flipper? Aha, ono na basivanje. Čekaj da vidim, bogat. A jes, ono na basivanje. A ono kao karike na marike. Ma je, na basiviš. A, pa super, patrolne šape. Eto. Ovo isto ove šnalce, džiđice, to su uglavnom sve neki poklončići. E dobro. To je što se tiče tebi, ovdje sam glavnom pokazala. Znači ovo što znate koliko on boli Starke? Ne, sad sam prešao na drugi patike. Na koje? Na Adidas. Nije, na Nike te voliš, ali Starke su Starke. Ali pogledaj to, to je šećer, ona može se pljačkat od ozdu. To je bitno da je ne razbijemo. E dobro. E to su tu neke džiđe. Što smo u Tediju, malo je vremena, a ono kad se zarobi čovjek, oni imaju jako lijepi stvari za hobi. Tako da onaj ima za vez, za pletenje, znači imaju bunica, ludula, sad će meni sezona pletenja. E, druškari, uđite. Uđite, prijatelju. E, to je što se tiče ovog Tedija. E, sad ću vam pokazati. Kik. Ovo sam nama za stolića, ne znam kako će se uklapati, ali onako djeluje mi slatko rozi. Još. Kapica. Jel' dobra kapica? Dobra. Ovo sve u stvarima poklončiće. Ovo sam Elmu kupila kapicu. Ovo sam Ernadovoj mami kupila. Znači, mislim da će joj biti taman ovo. Ona voli ove neke tuljučice. Možda je malo. Neće, pa dragi, Ernade. Neće, ovo će joj biti taman. Taman će joj biti, ona je preko crnih pantola, znaš kako će njoj to dobro biti. Ovo su neke kao roze nijanse. Ne vidi se. Ne vidi se tu, jel? Pa vidi se. Meni se sviđa ova tuljučica. Pa sam joj isto i ovu na tufnice kupla. Evo je. I ovo je ko neka tunika. Šta misliš da neće moći? Može, može. Ma hoće, bolan. Pa ovo ti je moj Ernade. Ne znam sad kakvi su ovo brojevi. 48. Može. Ona u Vajkiki uđe 46. To. Ali sad ne znam ovi, meni je malo. Ali onaj, ja koliko znam da ona 46 uđe Vajkiki. Ovo smo sad kaške uzeli. Da možemo jest. Da možemo jest. Ja ne znam kakve su ovo igle. Plastične. Ovo sam nama uzela. Igle, baš ono, da li ovo može sa šicom? Ne može. To je više za one bunice kad praviš. Yes. Bunice za to. Napravit ću naušnice od njih. To za bunice je to, nije to za one. Pa dobro. Neka. Evo ga meni rukavčice. Džemperak. Jel mi lijep? Aha.
Mm? Hoću ga probala, možete, može. Pa to je poklon. Aha. Ja sem sam samo rukavice kupila, a i ovo je poklon. Evo, i ovo je poklon isto. Onaj, u biti, ja sam sebi uzela ovo, sto, ti sam nis ništa ni uzela, uzela sam rukavice i uzela sam šarenu dugmad, znači toliko su im dobra ova dugmad, prejaka su, znači nešto ću izvest na suknji, neku ludoriju, ha? Ili možda na nekom tregaš, mislit ću da bude baš onako fancy šmensi. Uglavnom, to je to. To je to. Ja sam zadovoljna, mogu vam reći, sa šopingom. Još. Super smo nekako i svidjele su mi se neke stvari. U biti, ovo je sve ono kao na poklončić, ono kome smo stigli, šta. Kupila bi ja svakom ponešto, ali malo je nezgodno. U Kiku je ta odjeća malo, ona je više za krupnije osobe. Ja ne znam koji je najmanji broj, ali više za krupnije osobe i malo je taj stil, ono, naš. Uglavnom, to je to. Lajkujte, šerujte, komentarište, zapratite nas i vidimo se. Ćao!